machine in. Светославско благо, од предака својих кроз светога сама, примили смо веру кршћасну и славу. Кроз векове многе, ово дивно благо, Србино је свакам увек било драго. Ово је благо, што су нама дали, преци, сачувамо дајмо и ми својој деци. Svetoga Savu, primili smo veru, krščasni i slavu. Kroz vekove mnoge, ovo divno blago, Srbinu je svakom uvek bilo drago. Ovo blago, što su nama dali, preci, sačuvajmo, dajmo i mi svojoj deci.